da opet se resetujemo na taj moment kad si ti prvi put stao na binu sa Rolling Stonesima. Pa to je bilo tu, znači, ali to, staneš u tom Riju, na binu sa Rolling Stonesima. 2006. godine. Ja, samo jednu stvar ti kažem, znaš, to, da ti si to na neki način lepo potencirala, staneš na binu. A ja bih dodao još nešto. Pazi, na binu Rolling Stonesa svi pasevi koji imaju ono access all area, sve to, to niko ne može da dođe na binu. Pa znam, zato i kažem. To je nenormalno. Znači, ti si bio ja to na nisam, bini. Ja to nisam ni znao, znači, ja sam imao pas jak i čujem ga za usporom. Ovo je neki laminat, ono, baš super, ali to ništa ne znači, znaš, to ne, ništa ne, ja su, mene su po dogovoru, da li bio Start Me Up, nešto, nekoliko pesama pred krajem. Ovaj, vodili bukvalno do, došli po meni i odveli me na binu i ti ono, znaš, kao ludilo, ludilo. I ovaj, i posle jedne pesme su me skinuli sa bine bukvalno. Ali čekaj, to je i ta jedna pesma, jedna pesma je u tom dovolj trenutku za tebe, mislim, momena da ti stojiš pored tih ljudi koji su potpuno opušteni. Desila se na neki način nesreća koja zakačila je mene, jer moj zadatak je bio da ovekovečim Sabine publiku. Ali nisi mogao, to sam pročitala. Da, to je, znaš, te floodlights, kako se zove, pošto su oni, to je jako, jako dugačko bilo, 2 miliona ljudi, brate, i oni su na svaki, recimo, 100 metara, da kažem, imali ozvučenje i te reflektore. I to trebalo je trebalo sve da se osvetli, da bude dobra fotka, znaš. Ali to se nije desilo. Čak i ja volim da kažem, National Geographic je trebao da bude kamerman pored mene, nije ni došao, ali on znao. Tako da je on umesto da ima izveštaj o koncertu, on je, to jest, oni su napravili polučasovni izveštaj o tome kako, šta se desilo, kako nije lako doći na plažu, na pesak i napraviti rock and roll koncert za 2 miliona ljudi. Bez obzira što je sve funkcionisalo, ali eto, to nije. Znaš, i oni su napravili, kažete, polučasovnu emisiju o tome. A ovaj nije ni došao, pošto je znao, nema šta, ja nisam znao, mene su doveli. Dobro, ja sam na neki način uradio najbolje što sam mogao. Imam tu divnu fotku. Dobro, iskoristio si to, fotkao si njih, ali ja to sam je opet fotkao, nešto značilo. Da, kako da ne, si ta fotka Charlieva, gde me Charlie gleda, znaš, ono. To je divno, mislim, lepe su uspomene. I, naravno, pazi, ja sam tog trenutka kad sam to uradio, ja sam stekao pozicije, pa sam ja bio opet na bini u Hyde Parku. U Londonu sam 2 dana bio, dva puta bio po jednu pesmu, i bio sam na Glastonburyu čak 3 pesme na Glastonburyu. Sam bio sa njima i vrlo brzo posle toga, ali još bilo, nije valjda to je. Ja neću da te pitam kakav je to osjećaj, pošto ja, mislim, osjećaj da budeš sa Rolling Stonesima tu na bini, pored bine, kao sve cool, nego ću da te pitam, kakvi su oni ovako likovi? Mislim, deluju mi kao da su potpuno cool ovako kad ih čovjek... Mada yes, su vrhunski, nevjerovatni profesionalci. Svi su cool osim Mika, jebi. Da, to sam čitajući njihove biografije uspela i da zaključim. Znaš kako, ali ja imam veliko poštovanje prema Miku, znaš, i ne bih ga za to optužio. Mora neko da drži koncu u svojim rukama, znaš. Ovi su svi opušteni. Pa jeste, da, on ima nevjerovatnu harizmu i nevjerovatnu odgovornost. Jeste. Ipak kako je on frontman tog benda, da, koliko god, jer, mi više voleli Kitarić. Da nema njega, ne bi to funkcionisalo, faktički, znaš. To bi se odšlo svako na svoju stranu, malte ne. Jer on, bukvalno, ja znam, i kad stane ispred mene, se slikaju, što je jako, jako kratko vreme, on je taj koji će da kaže, kao on, i ode. Znaš, ovo je kao, ok, onda oni idu. Oni bi tu stali, boli ih uvo, razumeš? Ali on zna. Imao je 30 sekundi, napravio sliku, ajde, idemo dalje. Znaš, i on je taj koji shvata koliko je značajno da dođe u Srbiju i da kaže, lepa ti suknja, ružni su ti sandale. Mislim, on je takav, znaš, ja, istina, ja znam, kad je bio taj koncert u Riju, znaš, on je tražio da mu snime publiku da vidi. Onda on u backstage-u gleda i kaže, jebo, znaš, mislim,
ima emociju, zna, voli da, i da zna šta ga čeka i da se poistovete sa publikom svugde gde je došao, on je priča, pazi, on zna nekoliko jezika. To je kvalitet ozbiljne zvezde. On francuski priča normalno, ima, znaš, više jezika koje govori, ali istina je da se on uvek trudi da ovaj nekako pokaže tim ljudima ispred sebe neko poštovanje, a to je uvek kao to što je rekao kod nas, uvek izabere nešto da kaže, znaš, da nasmeje i da obraduje taj silan narod, koji je već obradovan što su oni tu, ali ovo je taj neki ekstra. I naravno, on je jedini, on je vođa tog benda. I zato, kažem, je zaslužen i sve moje oprošteno. Zahvaljujući njemu, ostali mogu da budu opušteniji. Tako je, bukvalno tako. Jel, kad bi to, kad bi bio i on ko kit, gde bi to, to bi završilo davno, ja mislim, znaš, ono, mislim.